broj, kažem, stambenih objekata koji su na raspolaganju gradu, odnosno stambenoj komisiji koja rešava ovu problematiku, takođe je mali. Potrebno je, postoje objekti, ali potrebno je ulaganje, potrebno je da ti objekti budu funkcionalni, odnosno da budu funkcionalni za stanove. To često nije tako i dok se dovede u tu funkciju, prođe određeno vreme. Nestrpljenje raste i nešto što je takođe bio problem, što se centar suočava sa tim problemom, jeste, mada to u zadnje vreme sve manje i manje problem, ali prosto neke sredine nisu dovoljno, kažem, senzibilisane da prihvate romske porodice sa više dece. I onda je tu potreban dodatni rad, dodatno, uslovno rečeno, ubeđivanje, odnosno razmatranje te situacije i prosto senzibilisanje te sredine da i ona pomogne uklapanju romske porodice, više člane romske porodice, da budu deo te zajednice gde budu doseljeni. Rešenja su, znači, rešenja postoje, stiže se do njih malo teže, kažem, napred navedenih razloga i uglavnom su to rešenja koja stambena komisija donosi, stambena komisija pri gradu, gde imamo, znači, predstavnike centra za socijalni rad koji učestvuju u radu te komisije, gde predstavnici centra prave prioritet koja porodica je, da kažem, na vrhu liste. I prioritet se pravi po određenim kriterijumima, pre svega, znači, eto, potom po zdravstvenom stanju porodice, znači, to šta porodica može da, koje poslove može da obavlja, da li može da se radno angažuje neki od članova porodice, itd. Tako da, na osnovu toga se pravi kriterijumi i rangiranje porodice koje su u stanju socijalne, u stanju stambene potrebe. I moram da kažem da nevladine organizacije u Pirotu, koje se bave romskim pitanjima, poprilično su uložile truda i napora da nefunkcionalne romske kuće, nedavno je i završen taj projekat, čini mi se, da nefunkcionalne romske kuće dovedu u funkciju potpunog stambene upotrebe i naravno tu su rađene kuće koje su imale potpunu papirologiju koju je zahtevala, znači, Evropska unija koja je, ja mislim, bila i donator ovog projekta. Tako da u poslednje vreme ovaj problem je sve lakše rešiv, zato što su se uključile mnogi donatori sa strane, od Nemaca, Švajcarca i tako dalje, koje su upravo odbacile akcenat na rešavanje ove potrebe. Tako da je to u mnogome olakšalo, znači, i centru socijalni rad i gradu da ovakva pitanja budu rešena na najbolji mogući način. Naravno, i grad Pirot odvaja određena sredstva, finansijska sredstva, za stambene potrebe korisnika i u skladu sa svojim mogućnostima odvaja određena sredstva, koje, moram da priznam, nisu velika, ali opet mogu da pomognu u rešavanju boljeg stambenog statusa korisnika.